Samo zatražite reč, koleginice. Izvolite. Još jedno pitanje postavljam, a tiče se salašarskog života. Na salašu između Crvenke i Sivca, bračni par Dragica i Danilo Kaluđerski u 21. veku žive bez struje. Znači, 20 godina vode uzaludnu borbu da im se uvede struja na salaš. Salaš nije zabačen jer se nalazi odmah do regionalnog puta Novi Sad-Sombor, znači nije salaš negde da ne može da se uvede struja i nalazi se samo na 200 metara od fabrike Jafa u Crvenki. Iz godine u godinu oni vode borbu da im se uvede struja, jednostavno kontaktiraju sa lokalnom samoupravom u Kuli, sa elektrodistribucijom u Somboru i tako dalje. Znači, taj električni vod od oko 4 km koji bi trebao da se pruži kako bi salaš Kaluđerskih mogao da dobio struju, na taj električni vod se ne bi priključili samo oni, što bi bilo stvarno nekako na neki način nepotrebno, ali bi se na taj električni vod priključilo oko 100 salaša i vikendica koje se nalaze oko tog salaša tih Kaluđerskih. Pa vas pitam, da li je Srbija zaboravila na te male ljude koji su eto, svoj život proveli na salašima i na te ljude koji su i mladi ljudi odlučili da žive na salašima? Da li je moguće da taj deo Vojvodine dobije struju, što je stvarno samo da se priključe na taj električni vod? Reč ima ministar, gospodin Nedimović, izvolite. Zahvaljujem, ja bih samo vas zamolio tu inicijativu da mi prosledite, otići ću ja do njih, da oni skupe sve te ljude koji su zainteresovani, sesti sa predsednikom opštine iz Kule i da dogovorimo se to reši. Nije to nikakav veliki problem. Tu predstavlja jedan, samo mora biti više korisnika da bi smo znali. Nije problem izanketirati ljude i hvala vam na tome i daću sve od sebe da to rešimo. Stolicu, Danijela. Gula, moraš stolicu donesi. Danijela? Da, pred... Pa javljaju promjenu vremena. Kad? Pa od nedelje. Nedelje, to je možda negde četvrtak. Ali sad je otoplilo. Sada je otoplilo. Sad svaki dan bi toplio. Ja sam bila u crkvi pre podne, tako je hladan vetar duvao, da je to baš onako nešto... Sad je otoplilo sad. A kada su ljudi onda počeli tu da prave vikendice i to sve tako? Pa vikendice su počele jako davno da se prave. Kada? Jako davno, ohoj. Pa ima 30 godina kako su počele vikendice da se prave. I koliko sad tu ima vikendica? Pa u tom delu? Vašem. Pa ima 30, ako ne više. Tu, oko 30, ako ne više. Kad bi spojili ovaj onaj deo, preko 30 vikendice. A tu, to su još uvek vikendice? To su još uvek vikendice, ali to tu su... Tu neko stanuje? A ne. Stanovali... Tu ima zgrada preko 10.000 evra što je napravljena. Ima zgrada, spratnica, nema struju, čovek napustio, nije pravio dalje. A vaš salaš pripada kom? Sivcu. Sivcu 180 metara u Sivačkom Ataru i pripada Sivcu. Mislim, zajednici A koliko Sivac. Je Crvenka, koliko je fabrika ova šećerana i fabrika Jafa? Selo je udaljeno 2 km od salaša. Crvenka. A centar 3. Crvenka. Da, a centar 3. Znači, vi praktično više pripadate Crvenki nego Sivcu? Više pripadamo, ali da nas deli katastarski atar. Dobro. To nas deli. Da. E, onda smo počeli skupljati se, dogovarati, pa ja sam sama išla prvo.
Zbog sebe. A gde ste se obraćali, kome? U Kuli, u Sivcu, prvo u Sivcu, pa onda me slali u Kulu, zavod za izgradnju. Zavod je za izgradnju rekao da se o tim nema ništa. Onda u opštinu, onda, bacali su me ono ko loptu, fuć, fuć, ovamo, onamo. Dobro. A u suštini treba samo da se napravi trafostanica za koju bi vi dali mesto. Dragija mesto. Da. Drage volje. A koliko, koliko to košta? Da elektrodistribucija napravi da bi svi i mogli da se koliko napajamo. Koliko to košta otprilike? Ne, ja ne znam. Da. Dođe, ovaj obećava, ode, ništa od toga, dođe, onaj obećava, ode. Kako su se vlasti menjale, tako su obećanja išla. Al ta obećanja su sva padala u vodu i u govna. Nema. No. Mi ne postojimo. Onda smo se odlučili malo po savjetu pametnih ljudi, pošto ipak smo mi obični ljudi, nismo mi toliko školovani. Kad je šta tadič... išli ste u školu peške, šta vam pa? Da, i 8 razreda, na silu. Pali? Na silu. E, onda je došlo i niste dotle... kupili, neko to sada kupuje. Da. E, a vi ste to završili? Ja ne kupujem. Eto, tačno. Ono što imam, imam, što nemam, ne treba mi. Tačno. I moja Olena, onda je došlo dotle, da nas jedan čovjek posavjetovo, koji je čak šta Strasburu pisao u vezi ove struje. Da je to ipak ugrožavanje ljudskih ugrožavanje prava ljudskih prava, veku. Čak šta je i tamo pisano. Mm-hmm. A nama je otkucana ova peticija. Mm-hmm. Ali ta peticija da se napiše Tadiću, ali ta peticija da bude ustavna peticija. Da, za ono što imamo po ustavu, mm-hmm. po zakonu, pravo. Mm-hmm. Mi smo se svi ispotpisivali preko 100 taj je dokument kod vas. A da, ali i poslali smo. Potpisivali su se ti ljudi koji su tu. Da, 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 svi, svi koji, i ko ima vikonicu i ko nema. Preko 100 nas je bilo nosioca poreskog prava. Onda sam za medije, direktor je bio elektrodistribucije, čije Bemlika nime. Gde, u Somboru? Znam, u Somboru. I sa njim su kontaktirali. On je izjavio da smo mi, kao vikendaši i mi kao salašari ovde, za njih neisplativi. Mi smo neisplativi. A zašto? E, to nije obrazložio. Zato što samo hoteli na Kopaoniku su isplativi? Ne, ja ne znam, to nije obrazložio. Pa pretpostavljam. Ja u Ustavu nigde nisam našla da ja u ovoj zemlji treba da živim samo ako sam nekom isplativa. Ja sam građanin ove zemlje, ovde živim, ovde plaćam porez, ovde glasam, ovde zarađujem dinar, ovde trošim taj dinar. Tačno. I sad, ako ja preko toga treba da budem nekom isplativa, onda on meni mora da kaže u čemu treba da mu budem isplativa. Kako punite mobilni telefon? Mobilni telefon? Vidim da imate savremenu tehniku, bez to... Dobro, to moram da imam. Prvo, da idem u korak, iako su me bacili tamo u zapećak, u neki 10. vek. A ne mogu s otim da se pomjerim, ipak sam ja u 21. veku. Tačno. I to punimo znači, sa... Znači, vi u suštini niste pristali da živite u 19. veku po nisam, nekim... Nisam, u ne nečemu, mogu da se pomirim. U nečemu živite u tom veku, ali ipak živite u savremenom svetu. U tom veku živim iz toga što imam u Sivcu 2 zamrzivača, 5 km od kuće, pa ajde, moraš odneti, moraš doneti, ako možeš, ako ne možeš, više se baci nego potiš. Vozite kola? A, kola sad već jako teško. Ali jako vozite. Teško, još uvek da, ali jako teško. E sad, u tom veku živim tamo. A u ovom veku živim ovako, što imamo akumulator, koji odnesemo da se napuni u selo, uh-huh. i onda donesem kući i autopunjač, uh-huh. i na autopunjač napunim telefon. Uh-huh. Autopunjača jedino ima kod Kineza da se kupi. Oni su 260 dinara jedan, pa mesečno računa jedan da crkne.
jer ne mogu, nije to uvek jednak, nejednak napon struje u tom akumulatoru, nekad više, nekad manje, nekad se jače isprazni, nekad slabije, tako da ti punjači dobijaju neodređenu struju, jaču, slabiju i tu pregorevaju. Tako da treba računati ovako, dva puta mesečno se puni akumulator, treba računati jedan punjač mesečno i treba računati gorivo da se pređe 20 km zbog tog akumulatora. To su sve izdaci i veoma veliki troškovi za mene, a što su izdaci i troškovi, jako veliki napor, jer ja jako teško hodam, da ja sednem u kola i ja dolazim u Sivac, jer moram, nema mi ko. Suprug je nesposoban za to, on je bolestan, moram, nema mi ko. To je jako veliko i jako teško za mene. Napokon smo stigli u Sivac, usput smo pričali o tome, stigli smo u kuću kod naših prijatelja, gdje su zamrzivači. Evo, ovo je jedan, ovo je drugi. Dva zamrzivača koji su oni poprimili, a sad. Nažalost, to je to tako u 21. veku. Izlazimo jedno drugom u susret, to je tačno, ali... Tako je, ali bolje bi bilo kad bi imali kod kuće. Pa normalno. Onda kad god hoćeš, šta? Uzvadiš i kuvaš, ovo kad imaš goriva da dođeš, onda kuvaš. Jer kad vi dolazite, pa javim da donesete. Onda kuvaš, drugačije nema. E tako. Šta da radimo, Visena? A valjda će Bog pogledati i nas sirotinju. Ajde da bude da mi smivimo i struju. Za ovo izlaženje to nije problem. Onda neće ni biti teško. Thank you.
neke barbe kikirikira. Ako može. Izvinite se što vas... Ega što. Tako nešto. Jedne, dve, može i dve kisice. Toga može i dve, toga nije mogla i da griska. Prijatno. Sam ti je. Prijatno ti, Milo. Dobra večera. Šta si sad sipao dva zalogaja da izbjegneš, da ne moraš da jedeš, da dođeš do palačinki, jel? Ne. Nećeš doći do palačinki dok se ne najedeš pasulja. Ne dam ja. Ne valja. Zavisi kapaciteta stomaka. Možda će tam drkati jako noću, neće valjati onda. Sam se ti najedi pa će tam drče. Da znaš da je dobar. Malo ljut. I dobar. Pa nismo ga kuvali, ima mjesec dana. Znači šta? Kad si znao na staparu praviti krompiraču i babaležu, zašto ne bi stala znao ovog pridare? Da vidim tu tvoju falu. Tamo je drugačija pesma bila. Nema veze, sve imaš. I mlijeko, i jaja, i brašno, i sve imaš. Ono zimno doba, ništa se ne radi, snijeg na zemlji, jer nije poprsko snijeg, smrzlo se jako, nema šta kuda ići, nema šta veliko radi po polju. Ajmo kod Danila na salaš. Jedni krave, čisti štalu, sjedno, kukuzovinu, slamu nose, neke krune kukuruze. A Danilo glumi kuvaricu. A ja glumim kuvaricu, pa laša je kuvarica biti. I onda još narede da se ispeče ladnjača. Baba leža. A dobro. Onda to kad se napucaju, u sobi toplo. Vidi kako odspavaju. A pre toga su pili rakije. Neću ni da te previše falim, a neću ni da te kudim. A kažem jedno, da bi svako voleo takvu kuvaricu i takvu ženu da ima. Da li ste nekada išli negde van ovog salaša? Ne. Išli ste? Išla sam, ali nisam... Ne mislim na život, na življenje. E. Nego ste išli negde? Da. Gde? Išla sam na razne manifestacije dok sam mogla. Kakve manifestacije? Ovde na salašu se održavalo jako mnogo manifestacija. Ja sam bila ta luda koja je trčala od preduzetnika do preduzetnika, od firme do firme, iskupljala sponzorstvo da bi se održala žetva starinska, da bi se održalo starinsko branje kukuruza, da bi se održala smotra folklora, ručnih radova, nošnji, svega ostalog, dok sam ja to mogla. Pomoć nisam dobijala, ja to nikog nije interesovalo, mada je ovo etno salaš, tako je, registrovan, nikog nije interesovalo. A kako ste registrovali taj salaš? Ovaj salaš je registrovan kao
Etno Salaš registrovan je kao turistička destinacija i registrovan je za bavljanje starim običajima što smo i radili. Od kada je to? 12 godina već. Ovako je pranje veša na salašu. Bez veš mašine, bez ičega. Kad je beli veš, onda se prvo iskuva, pa se opere, pa ovako ispere. Zimi samo se pere u slučaju da je lepo vreme. Ako nije lepo vreme, onda se pere parče po parče, unutra ispira, u slučaju da Danilo može da ima snage i da može da unese i iznese vodu. Život ovde u 21. veku na 180 metara do struje. Nije meni kriva samo ova vlast. Ja sam sve jednu vlast, negde oko 25 godina unazad, sa potpunom dokumentacijom, svaku vlast pritiskala i svaka je ostala gluva. Znači da sve može u jedno bure i u Božiju materu Crno more niz Dunav. Da su svi jednaki, to je čist dokaz da prema narodu niko nikad ni jedna vlast nije imala osjećaj. A što se struje tiče, ja kao 100% invalid i moj suprug koji je bolestan, takvim dvema ljudima možete da zamislite šta bi značila struja. Da imam sijalicu, da imam di da se okupam, da imam di da metnem zamrzivač, ja imam zamrzivač u selu, 5 kilometara od kuće. Niko ne želi bolest, niko ne želi zlo, a mene je baš snašlo zlo. Da ja ovakva na polju ispiram veš u februaru mesecu. U Crnoj Gori, u Srbiji, Bosni, Švajcarska i na vrh one čuke svetli sijalica. U ravnoj Vojvodini gde mašina može za 15-20 minuta da iskopa do mog salaša, da se postavi podzemni kabel, nema struje. Ali to nije bruka. Gde da idem? Jedino u groblje. I tamo neću ići, tamo će me odbrati. Žalosno. No, ja se ne čudim što je tako, to je moja muka. A svakog svoja muka najviše boli. A tuđu ranu niko ne leči. Svako leči svoju, a ja moju lečim ovako kako mogu. Pa dođu pa kažu, jao što je tebi lepo ovde na salašu.
A ja mislim, ima što rekao lepo, ja mislim u sebi, ej da papiš ono što ja nikad ne bi rekao da je lepo. Meni je lepo, jer je to kuća u kojoj sam se rodila i u kojoj živim. Meni je lepo, zbog toga je lepo. A ostalo je sve gadna i crna muka. Zainteresovani sestri sa predsjednikom opštine iz Kule i da dogovorimo se to reši. Nije to nikakav veliki problem. To predstavlja jedan, samo mora biti više korisnika da bi smo znali. Nije problem izanketirati ljudi, hvala vam na tome i daću se od sebe da to rešimo.